Pozdrav ljudi, evo me napolju, kosila sam malo, pokosila sam ovaj deo da može se prođe, da mogu do frižidera da odem. Vidite kako sam sredila sve, videla sam žabu, žutu žabicu jednu i pipnula sam je, ona skoči i popiški me po prstu, možda će da mi izađe bradavica, ko zna. Evo ga gnjavež, evo ga sav je ofucan. I ovo sam malo sređivala ovde, znači tu da mogu da prođem. Nije neka velika trava, ali šta da se radi. Znači ovo sam okosila, tu jedan delić, sutra ako mi vreme bude dobro, sutra ću još dokositi. Jao, vidite višnjice, višnjice, pa one sutra mogu već da se beru, još do sutra. Pogledajte što su dobre, baš su zrele. Bit će višnjica, da vidimo one tamo višnjice, šta rade, kakve su mi one. Pa ako kilo naberem, cvele kad prolazi ovde, stalno mi pobere višnjice. Ovo, sve mi pojede. Vidite kako su lepe. Sam malo još da potamne. Još malo da potamne, da budu ko ove. Da budu ko ove ovde. Ovi za koji dan. Eto, višnja u maju rodila. A gore mi je rodio dud. Evo su dudinje. Adjuhu! Istina. Adjuhu! Dupla istina. Evo, vidite dudinjice. Pun je dud dudinja. To treba se pobere. Ovi, to će cvele sve da pobere. On voli da jede dudinje. Ja nisam baš neki ljubitelj dudinja. Ali trešnjice, višnjice... Vidite kako su lepe. Baš su krupne. Ovo su marele. Ove su predivne. Predobre su. Ovi, da vidimo šta se dešava sa onom kajsijom. Još nije postala. Evo, neka buba je probušila. Još nije postala. Barem malo narandžasta. Znači, nema ni jedna kajsija više. Vidite ružice. Evo ga ovaj žbun. Joj, vidite ti taj korov. Ne mogu ga iščupati. Rasturila sam ružu. Rasturila sam ružu. Vidite latice dole. Šta da se radi? Mora da uzem makaze. Nešto me sve bocka. Od trave sam sva. Znači ovaj trimer baca travu na sve strane. Da vidimo tamo luk i rotkvice. Kako ide, ovo je zaraslo. U džunglu ne može da se priđe. Ja ne znam kako ću ja da priđem da poberem. Ko se to čuje? Eno je Dobrica na prozoru. Njau, kako ću ja da priđem ovde da poberem luk za pasuljka, budem pravila za neki dan. Ali rotkvice ne vredi sejati. Kao što vidite, vidite, su procvetale već. Evo vidite, već su procvetale. Ovi, tako da ne isplati se, ne mogu da se razviju. Jao, što je lep leptir. Pogledajte leptirić. Baš je lep. Da vidimo kako su nam kruške. Kruške su super. One jedine bez prskanja savršeno preživljavaju. Evo ova otpala. Nema veze, sušila se. Ali ima ih puno. Ima ih i ovde dole, vidite. Puno drvo krušaka. Ovo drvo je, kad rodi, ono rodi na maks. Za razliku od ovog drugog, koji isto kao to, samo malo rađa. Ovo iskrivljeno drvce rodi na maks. Verovali ili ne. Eto tako. Ovde će da mi procveta ruža još jedna. Ruža ima koliko hoćete. Ali šta ćete, ruže se ne jedu. Ja ne volim cveće toliko zato što se cveće ne jede. Da vidimo šta je s paradajzom. Ovi, ne vidi se. Mislim, ja sam pokosila, ali ne vidi se. Ovde blitvica se uzdiže polako. Znači, evo je, vidite, nešto je jede, šta je ovo, ovo je žablja. Vidite ovu penu, to je žablja pena, to je žablja pena, to žaba ostavi tako u peni jajašca, ta svoja. Da vidimo ovaj paradajz, on je dobar, dobar je, samo puno korova ima oko njega, vidite. Ali je dobar, počeo da cveta. Ovaj je krenuo u vis.
Ok, da vidimo ovaj. Sam imala ovdje paradajz? Jesam, evo ga jedan ovdje. Ne vidi se od ove travuljine. Bože me sačuvaj, kolika trava. Znači, evo ga jedan ovdje. Evo ga jedan ovdje. Da ovu travu nekako počupamo. Da mogu da se vide paradajzi. Znači, malo pre sam sa trimerom, sad malo rukom. Šta može da se počupa? Vidite kako su dobri paradajzi. Znači, oni su super. Gdje je onaj jedan paradajzić? Na kojoj je? Ovdje cvet. Nešto ga jede, neke bubice, koliko ja vidim. Osušio se cvet. Jel ovdje beše imamo jedan paradajzić? Negdje je krenuo. Ne mogu se setim gdje. Na kojoj? Dobro, bit će šta bude bilo. Tako da, ošišala sam ovaj prilaz ovdje. Šargarepica hoće li procvetati? Još malo, još malo. Vidite kako je lepo. Cvet. Ovo mi liči na mirođiju, ovaj vrh. Da ne znam da je šargarepa, mislila bi da je mirođija. Vidite kako će da procveta. Ali višnjice su zakon. Pogledajte vi koliko ima višnjica. Kako su lepe. I kupusić još se ovo nije osušilo. Da uzmemo seme. Još se nije osušilo. Vidite ovu travu. Dobro, barem ne raste toliko korova tu okolo. Pogledajte vi kupusić. Znači, ovako izgleda kupus. Kad sazri, napadnu ga biljne vaši. Koliko nećete. Koliko nećete. Šta da se radi? Eno, Dobrica se čuje, ona bi da šmugne napolje. Jaoj, pre neki dan sam je jurila gore po šumi. Skroz, ode, popne se vamo na ovaj krov. Ne vidi se sad ožbunja. I preskoči ogradu tamo i ode u šumu. I skroz gore uz brdo smo išli, jurila sam je, nisam mogla da je uhvatim. Eno su mi paprike, neki su se osušile. A zalivala sam ih. Sad sam ih malo pre zalila. Valjda će da se vrate, pošto tako mi se i prošli put dogodilo. Da su se osušile pa su se vratile. Ne znam šta da radim. Na kraju krajeva da ih posadim u ove krtičnjake ovdje. Šta vi mislite? Nemam pojma. Haos u bašti. U bašti je haos. Evo i ova višnica, ali ova je neka mala sitna. Vidite kako su sitne. Malecke. Malecke višnjice. Ova je divlja 100%. A ono su marelice, one krupne. A vidi kako su male. Male višnjice. Ova ruža ovdje još uvijek cveta. Baš je lepa. Vidite kolika je ruža. I ovo je raščišćeno. Znači sad smo raščistili. Jel ono, ja to vidim sivu kako ide. Siva! Dođi, Siva! Mackice! Mackice! Siva! Siva! Ma, juri se s nekim drugim mačkom. Nema veze. Eto, vidite, raščistila sam ovo. Imam ovu veliku biljku, to ću makazama. Nije mogao trimer. Nisam htjela da rizikujem. Da opet konac zeznem. Znači, ovo će sve... Ovo sa makazama ću da sredim. Ali vidite kako je ovdje. Sad je bolje. Tako da, eto, super je, super je. Evo mi krpelji sve. Po meni. Haos. Evo mi ga jedan krpelj, evo ga, bacila sam ga. Ništa, ljudi, idem ja unutra, da moram da se očistim od krpelja. Znači, ima ih, sad se slegla trava, ima i koliko nećete. Tako da, ljubim vas, vidimo se u lajvovima. Danas ovo malo sam odradila pred kiše, da mogu da prođem tamo, da obiđem paradajz, da vidim da li ću trebati da ga zalijem, nemam pojma. Tako da, ljubim vas. I vidimo se. Pozdrav! Vum!